100 evra po hektaru je ove godine malo poraslo. Poraslo na 120 evra po hektaru, odnosno 10.000 dinara po hektaru zasejanih ratarskih i povrtarskih kultura. Isplata je već krenula za sve one koji su registrovali svoje gazdinstvo i koji su podneli zahtev za isplatu u zavisnosti od zasejanih hektara. Naravno da ćemo kao i prošle godine ispuniti obećanje, da ćemo do kraja godine, ja se nadam i mnogo ranije, svima koji imaju pravo na to obezbediti da dobiju 10.000 dinara po hektaru i verujem da ćemo time bar malo pomoći poljoprivrednike koji imaju i ovu godinu tešku zbog prošlogodišnje suše, zbog poskupljenja cena repromaterijala i to je bio glavni razlog da nastavimo sa direktnim davanjima, a isto tako i jedan od glavnih ciljeva ministarstva je da steknemo poverenje poljoprivrednika i da poljoprivrednici znaju pred svaku sezonu sa čime mogu sigurno da računaju, a to sigurno je upravo ono što će i ove godine i narednih godina stizati iz agrarnog budžeta. Mi smo zemlja koja zaista velike potencijale ima u poljoprivredi i činjenica da hrana raste na svetskim tržištima, cena hrane da raste i tražnja da raste su zaista velike razvojne mogućnosti Srbije i upravo ova davanja treba da motivišu sve vas koji se bavite poljoprivredom da iskoristite tu pomoć države i da uznapredite proizvodnju i donesete i vama i vašoj porodici bolji i kvalitetniji život. Znači, isplate su krenule, u toku prošle nedelje negde oko 670 miliona dinara već otišlo ka računima poljoprivrednika koji su bili malo brži i predali zahteve otprilike krajem marta i početkom aprila. U toku ove nedelje očekujem još negde do milijarde dinara da će biti transferisano na račune poljoprivrednika i plan je da niko ne čeka duže 120 evra po hektaru od 10 dana do 2 nedelje.